će, verujem da ste se bar koliko toliko odmorili od svog svakodnevnog posla. Bilo da je to u nekoj firmi, bilo da je to kućni posao koga uvek ima. Mesec je u ribama. Mesec u ribama je onako čudljiv. Hrli da malo prilegne, da se odmori, san se pojača. Malo i smušenost, i zabrinutost, i žrtva nečega počinje da podmeće svoja pleća, zavisno kako za koga. Pa i strahovi neki znaju tada da se pojave, da se budu prenaglašeni, što bi rekli za drugari, da emocije budu prenaglašene. Sve je to negde obeležje znaka ribe. Da li će večeras neku znak ribe biti gost ukoliko bude, narod pita. Dok je bilo vezano za vodoliju, bile su dve vodolije, to smo imali da je ispratimo, imali smo već prilike. Sve su bili dva ovna, Mars u ovnu, sve to ima neko obeležje. Sad, da li će večeras biti, će preskočiti, to ćemo da vidimo. Ja zaista ne stižem sve da ispratim. Venera je u raku, emotivnom znaku, porodiče, razmirice, sve, i to je bilo evidentirano prethodne dva dana po novinama, već sve što sam snimila i situacija koja je bila preključe u studiju. Onda je bilo vezano za Ninu i za Taru, dva ovna, večeras, i to vidjet ćemo šta će biti, kako će biti. Važno je da su neki strugari neke stvari raščistili, da nemaju tih nekih velikih prepreka, da su učvrstili svoje odnose i da, što kaže ona pesma Mitra Mirića, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Da li postoji uvek ta jači smo od sudbine? Postoje neki srećnici, ali opet da ne izazivamo sudbinu, bolje se ne hvalisati. Što kaže ona stara, niti se u dobru poneti, ni u zlu previše pasti, nego već biti uvek u onoj zlatnoj sredini. Jer zlatna sredina je najbolja. Tu je najbezbednije. Tako da ni precenice, ni pocenice. Znači, svako ima svoje mesto pod ovim suncem. Tako da, sazvežje device, također tu, znači, sunce je u devici, mesec je u ribama, device, osjeća se već u energiji ta neka ozbiljnost, nema više onog što kažu lavovskog, sve na odmor, može i ne mora. Devica je uvek tu da potera. Kod nje je onako strogo vojnički. Sve, ono red, rad, disciplina. Gde se poče, polazi u školu. Nekad je bilo s jeseni da se ide u vojsku. Devica predstavlja šesto polje vezano za vojsku. Onda verovatno će biti tih nekih još reči na tu temu. Onda idu svadbe, jesen je kad se plodovi ubiraju. Kada sve onako lepo zre, ili ti zri. Znači, ušli smo polako. Oktobar, Mihojsko leto, verujem da će biti ovo topla jesen. Da neće ova korona previše uzeti maha, nije ni trebala se vratiti što se tiče leta, ali opet tu su neki aspekti da ne spominjam, ne želim da je prozivam. Daleko je lepa kuća, što bi se reklo. Uran u Viku baš onako nas dobro ištreca. I ti izbori, i svašta se nešto ispodešavalo, i Crnoj Gori, i Divljati svetinju ne valja. To sam isto govorila u jednom klipu kada sam napomenula i imam dva članka
na blogu sa slogom na vi, da kaže nebo se srušiti ne da i ne može se nebo srušiti i moć ima svoje zamke. I to je to nebesko čudo, nebeska sila, ne može. Možete dobiti moć nebo. Neka sila vam isto tako oduzme. Stoga se ne treba poneti. I nebeskom sudu se niko nije odupravo u toj meri i niti utekao kad tad stigne. Tako da se dešavaju te neke stvari, da ne prozivam to, ali sećam se da i toga bilo i da najbolja je opcija normalnost, jer ona se najviše poštuje i najdelje se čuje, već ima taj neki moj izraz, malo sam sad zaboravila kako sam ono tačno napisala, ali to je nešto što ostati normalan u ovom vremenu je zaista velika stvar, da vas ne promeni vreme, jer ovo vreme je zaista u nekom raskoraku. Kad bi mogla da se vrati ona ljubav romantika iz 19. veka, kad je umetnost cvetala, svega toga gde je bilo i kulture i tih naučnika velikih naših koji su Nikola Tesla kad se rodio, Jova Zmaj koji je predivne pesme za decu pisao, Mihajlo Pupin i još mnogi koji su imali veliki uticaj na svet, da se vrati ta pamet, ta lepota, ta borba za učenošću, gde su studirali, kako su završavali, koliko su bili poštovani, možda ne u onom vremenu koliko kasnije, ali tu je negde naš neki pogrešan kod, kad ljude ne prepoznamo, negde kada odu negde napolje, pa nešto veliko naprave i onda se s time dičimo i ponosimo. I uvek treba da se ponosimo i ova zemlja zaista znako i arca je dosta tih velikih ljudi bitnih, značajnih svetu iznedrila i planeta bi bila u mraku da nije bilo Nikole Tesle i svo poštovanje. Znači, ovo vreme, znači jedan vek, prošli vek i neke stvari uzeti iz prošlog veka i pretprošlog. Iz pretprošlog je krenulo da ova tehnologija, sve što je sada, to je početak sve što je Nikola Tesla svojim genijalnim umom, Mihajlu Pupin, još mnogi, Milanković, ko već sad ja moguće da ne mogu odmah da se setim svih rođenih tada u tom veku. Tako da malo je, kažem, koliko je napredno u tehnologiji, toliko je u nekim stvarima nazadno i stresno. Treba da se usaglasi, da se bava 2020. se spoji, prespoji, da ljubav, sa ljubavlju korača sve ovo napredno, da ne ode ono u krivu, što bi se reklo. Da se puno se brakova rastu, niko nikog neće da trpi. Sve je to postalo malo nekulture, nekulturno, kultura je negde u zapečku, malo se ono nestrpljivo gruva, ili da li iz panike, da li iz nečega tamo, ne znam kog razloga, kog povoda. Ljudi treba svi da stanu i da kažu, e, polako, svega će biti, samo nas neće biti. Najpreče je zdravlje, jer Uran upravo ruši, rušilac je. Stresira još u biku, bik kaže, stanite polako, već nekoliko godina, tj. 2 godine poslije baš opominje, nebo pominje, kroz zemljotrese, kroz ovu situaciju. Stani, polako, to je fiksni znak. Vozite primjerenom brzinom, možda i penzionerskom, ako vam je život bitan i važan, ne brže od života, kako je ona lepa parola bila. I jednostavno, to je bik i Uran koja je planeta koja vlada avijacijom. I Saturn, onaj koji kontroliše njegove letove, on je suvladar Vodolije, to sam već govorila. Sada su
Oni u jednom trigonu ne kače se po stepenima, ali po znacima se kače. I to je spoj novog i starog. Ovo što upravo ja sada kažem, kad bi se spojila ta romantika, ta lepota, ta neke stare dobre vrednosti sa nečim modernim, kao što je tehnologija, kada putuje informacije, kada ima mnogo drugih povoljnosti, kad se ne bi urušavali ljudski životi i nešto što je nepotrebno. Sami sebe nekad tom naglošću pojedini mogu da uruše. A sam sebi biti neprijatelj to nikako, a kamoli i tamo ne, mislim nikom ne treba neprijateljstvo, ni prema sebi, ni prema drugima. Tako da što više ljubavi budite u sebi, jer buja ljubav iz tog zemljanog znaka, iz bika. I Jupiter će uskoro, tamo, krajem godine, još će on biti u znaku Jarca. I Saturn će preći u Vodoliju, gde je opet kolektivna svest, buđenje i nešto što bi moglo da pospeši tu neku stranu ličnosti, da uspori neke usijanosti koje su se onako baš prikazale u mnogo lošijim stvarima nego dobrim. Bilo je i dobrih, naravno, ali bilo je i onih loših urušavanja. I sada, dok se urušavaju neki sistemi i u nekim zemljama, i u vladajućim, pošto je to vezano i za te neke strane, gledajte da izvučete samo ono najbolje od ovog tranzita Urana u Biku. Jer ukoliko stanete i prikočite i ne budete previše, kako kažem, arogantni, destruktivni, nestrpljivi, pohlepni, desit će vam se mnogo lepše stvari. Saturn ne voli ništa brzo. I narodu rečeno je, sve što je brzo, to je kuso, a isto tako strpljen, spašen. To govori Saturn. Saturn, kada nešto planira, s karijeru, karijeriste su obično vezano za Saturna, on gradi lagano. On ništa na prečac. Zato strpljenjem, ili da li je to porodica u pitanju, jer vama da mi Saturn isto je vrlo bitan, ne samo Venera dobro s Jupiterom i sa Saturnom, što govori o trajnosti. Naravno da je, zavisi od drugih elemenata, drugih planetarnih pozicija, kuća, stepena, ali on je zadužen za sve da traje. Tako da ne delujte iz Urana, ne delujte ni iz Plutona previše. Ne izvlačite neke loše stare obrasce. Menjajte obrasce. Uran je u Biku upravo i da menja obrasce. A Uran u kraju Jarca da završi svoj rudarski tok, pre bih rekla, tih iskopina raznih. Bilo je tu dosta istina i dosta nekih stvari koje su se čule za vreme njegovog boravka, za koje se nije znalo. Tako da delujte iz onog mirnijeg dela sebe, staloženijim korakom, uskladite duh i telo. Upravo to govori vaga iz sedme, koja je zadužena. Ovan je u prvoj, preko puta, a vaga je ta koja miri strane i na sudu miri strane. Tako je u životu, tako je naš balans pravi sa nama. Ako uzme Uran primat, koji je sad u drugom polju, on može da uruši. Čak i da krenete da se predate, da se nervirate, da se stresirate, da samo brinete o novcu, to je materija, koliko ćete zaraditi, da li ćete imati, da se obezbedite. To je već preterano. Nikada ne treba da gubite nadu da će ono sve stati, prestati, novac da dolazi. Taj krug se uvek vrti i uvek sve to dođe. Tako da su ti strahovi, panike, preterane brige zaista bespotrebni. Možda kažu, opet ću se vratno staviti udri brigu na veselje, ili jutro je pametnije od večeri. Kad vidite da nemate rešenje uveče, ostavite za sutra, preksutra. Jer uvek se na kraju iznađe rešenje. Tako da, dragi moji,
bar neku reč o sadašnjem trenutnom stanju planeta. Šta nam to govore zvezde? Šta nam poručuju? Kako nadalje? Lepo. Zar je teško biti je fin? Kako vodi sistem vrednosti? Lepo kulturom. Sve može na lep način. Ja lepa reč i gvozdena vrata otvara. Ja, sve te divne izreke. Samo se vratite na njih. I odmah će vam biti bolje. Ako niste baš nešto razumeli od ovih planeta, ali to sigurno svi znaju, ali se nekada ne sete. Sete se kad nešto se baš desi. Eto, dragi mi, svako dobro.